Odatle da krenemo. Nisam na kafi, ja sam ovde dolazila i 2010. 2013. Uvek na festival kulture mladih. Ne, uvek. Na 13. sam pevala na ovoj manifestaciji. Da. Tako je. Mm-hmm. I sad, znači, posle 8 godina završio se jedan krug, pa... Ste uzbuđeni, šta očekujete? Pa vidim... Drugačiji, malo drugačiji raspored. Publika sedi. E, sad je meni zadatak da ih podignem na nogice. Što vam neće biti teško. Da verujem da ću uspeti u tome. Tako da, eto, to mi je zadatak večera. Vi spremni, ste veseli? Kako da ne. Da li imate... Demrka, prvo pitanje. Sve nas interesuje. Ovdje nas je sve pozdravio. Ali je želo da izbjegne novinare. Zašto taj smet, KKK? Zato što on uvek hoće da izbjegne novinare. Sve vas je pozdravio i nije slučaj. Da li imate tremu posle toliko vremena, koncerti su krenuli, jeste zaboravili neke pesme? Ne. To se nema zaboravila. Podsjetnik, puškica, nešto? Ne. Nema podsjetnika, zaista to je repertoar koji izvodim već dugi niz godina i ne može da se desi greška, osim da me neko zbuni nekim potpitanjem, pa onda to je repertoar, kažem, koji dugo izvodim i nema mesta za neku grešku. Svuda u svetu su krenuli sada koncerti i nekako svuda smeju da gostuju, da dolaze na koncerte osobe koje su vakcinisane. Mm-hmm. Da li vi to podržavate ili ne? Pa ne bih da odgovaram. Ne želite. Ja ne želim da, mislim, pitanje mogu da ti odgovorim i ovako i onako. Svoj stav imam, naravno, ali ne bih da ga iznosim javno. Naravno da nisam protivnik vakcina, naravno da sam dugi niz godina vakcinisana protiv gripa, ali ovo je pitanje onako malo vrlo široko, priznajem i aktuelno, ali ne bih da odgovaram. Ali evo sad ove, nažalost, korona brojke rastu ovih dana, da li se bojite opet zatvaranja i da nećete moći opet da nastupate kao što je to bio slučaj godinu dana unazad? Pa da niko nije ni sanjao da ćemo biti 14 meseci ili tako zatvoreni. Mm-hmm. I preživeli smo. Znači, mogu da nas zatvore i do preko sutra, opet ćemo da preživimo. Vi se ne plašite. Pa naravno, pa ni se ne plašite. Pa, mi ćemo raditi kao da se ništa ne dešava. Vi ste u proteklom periodu kuvali, smršali, niste nastupali, ali niste ni oskudevali, bilo vam je dobro, ne plašite se ako se opet desi taj isti scenarij, ne daj Bože. Plašite, naravno, ali mislim da se taj scenarij neće ponoviti. Moj lični osjećaj. Dobro, kreću opet Zvezde Granda, da li se radujete? Naravno, radujem se. Gledat ćemo vas, dakle, i u sledećoj sezoni, to je izvesno. U sledećoj sezoni, 9. septembra, snimamo prvu emisiju sledeće sezone, tako da je to sve vrlo tu. Jeste već imali sastanak sa Sašom Popovićem, se vratio sa odmora? Nije se još vratio, on uživao u svojoj opatiji. Juče smo malo razgovarali telefonom. Je li zvao goste? Pošto čujete se telefonom. Ne, ne, ne. Što? Ne znam. Možda se plaši. Ne znam. Evo neka druga pivina. A jeste ispratili? Ne, druže, pamet. Na dve smo najopasnije. Jeste ispratili ovo što... Ne, nešto mog domaćina, molim vas. Postaćemo njega. Da li ste ispratili ovo u medijima što je bilo? Kao članovi žirija, koštaju ovoliko, pa onoliko, pa su vaši honorari, pa je onda su... Ma nemojte da pitaš to uopšte, to da to pitanje ne želim da odgovorim. Ajmo da se vratimo onda na pitanje o festivalu. Izvolim, Mila. Ajde. Ajde nam nešto o